Pa ima jedan moj prijatelj Vedran Žunić koji ima dobre ideje u životu i ima ovako jednu dobru ideju. Evo, on će sad, nikad mi se više nisi javila. On će sad proći, znači u principu ideja od njega. Kako to već ide, našli smo se u kafiću, on je rekao, ej vidi ovaj park, baš bi mogli nešto napraviti. Ja sam rekao, zašto ne, ajmo. I tako je to krenulo. Užasno je teško. Već sam više puta spomenuo da ta kvartovska mala ova priča nije toliko atraktivna sponzorima, tako da jako je teško u principu. Jer zatvoriti, evo ove godine smo samo 8 mjeseci, jednostavno smo skužili da ne možemo cijelo ljeto odraditi jer jednostavno nema novaca. Znači ovakav jedan kvartovski festival, što to znači za Riječane? Pa očito jako puno, što je meni jako drago, to je cijelo našem bendu Letu 3 jako drago, da ovakav na jedan koncert dođe tako puno ljudi. To je jedan jako lijep pokazatelj uzajamne ljubavi benda iz grada u kojem mi živimo i ljudi u kojem žive u gradu, ljudi koji žive otkud je ovaj bend. Šta sam sad rekao, svašta, ajde. Pa ne znam, to je interesantno razmišljanje. A možda treba probati, ne? Pa ima Trsat nešto sve, pa sad ima Bežica, možda Zamet da ima, jel? Šta ima tamo još na onoj strani? Krnjevo, Kantrida. Pa da, pa bar još Kantrida. Ljudi, znači, iz kvarta dođu tu i onda još malo šire, frenda bi ovo ono i eto, imaš krcat koncert. Evo viš, nema mjesta za parkirat, to je čudo jedno. Baš je džumis. Yeah, that's my, that's me.